Ciao Drevenze. Zdravo, Milane. Kako si, Milane? Odlično. Malo sam Drago odmoren. mi je kad si dobro. Evo i ja sam super. Malo sam se uželeo razgovora. Da, pa Malo mi je postalo dosadno, pa te zovem da malo popričamo. Pa može, samo da vidim da li ima ispred kapije ljudi koji slušaju ovo. Nema, dobro. Evo me. Slušam drvence. Što bi ja voleo da kažem, kreni redom, Milane. Jao, pa drvence, valjda vidiš da je haos. Haos je SLK trojka i dalje pravi pometnju što za stolom, što van stola, u spavaćoj sobi. Sad vidim kao izgleda, sad trenutno kad uđeš u spavaću sobu, kao grčka ljubavna tragedija. Soba spava, luna spava, kija spava, a onda večer kad dođe polude strasti, uzburkaju se, požele jedno drugo, više se ne zna ni ko koga tu voli, ni ko koga tu želi. Nisam pametan. Kija standardno menja priču, pravda se time da je povređena i da je osjećanja variraju i menjaju se iz sata u sat, te hoće razvod, te sinoć je sa njim razgovarala na tokom emisije Kaćine. Razgovarala je sa Slobom, kaže da je bio fantastičan razgovor i da je cela poenta u tome da njoj Sloba ne veruje da je voli, da ona njega voli. I onog momenta kad ona njega ubedi u to da će među njima biti sve isto kao pre. Međutim, ja sam posle toga dodao Ki priču da je Sloba rekao da ne zna gde će posle realitija. Jer nema stan, ovo sa Lunom je propalo, ovaj stan sa Kijom je otkazan i onda je ona rekla da se ja ne brinem za to, ne treba li Sloba da se brine, da će oni zajedno ići u stan kod njenog druga koji će iznajmiti stan svoj dok ona ne reši stambeno pitanje. U međuvremenu Luna je rekla nešto što nije trebalo da kaže za bivšeg jednog dečka, da kada smo me pitali, ja i Ana smo se šetali, pitali smo je da li bi se ponovo zabavila s tim dečkom. Ona je rekla ne bi, ali bi imala samo seks sa njim ponovo. Sloba i to saznao, rekao da njemu takva devojka više ne treba, napolju ne treba, a plus rekao kad bi bio sa Lunom upadao stalno u probleme i da imao već jednu devojku pre Kije zbog koje se tukao sa drugarima i koja mu je stalno pravila probleme i da mu upravo Luna liči na tu osobu i da to njemu u životu ne treba. Kaže, u suštini, Milane, ne treba mi ni jedna ni druga. Tako da, drago drvence, ovo ovde, što kaže Miljana, je lud zbunjenog. Ne zna se ko šta radi, ko kome, ko šta. Luna je puštala priče da je imala poziv, produkcija kaže da nije imala poziv, ona je čak ispričala nekome i tematike razgovora sa majkom koja je dala nove neke upute. Milane, a o čemu je to Luna pričala? O kakvom seksu? Pa, prolazili smo, ja i Ana smo šetali ulicom Poroka i prolazila je Luna i pitala je Ana Lunu na koga ti liči ovaj dečko što reklamira naočare. Na levom plakatu, sa leve strane. I odmah je koji stopa Luna rekla znam na Veljka, misleći na Cesinog sina, bivšog dečka Lujnog, sadašnje kuma. I ona je rekla na Veljka i počeli se smejati njih dve. Ja sam pitao da li bi ponovo se zabavljala sa Veljkom nekada. I ona je rekla ne bi, ali bi imala seks, čak i pokazala kako. I mene je to šokiralo, uopšte što je sebi dozvolila to tako da prokomentariše. Pritom Sloba je sedeo s desne strane. Ja verujem da je to njoj tako samo izletelo, mladost, ludost, ona je mlada, živa, nepromišljeno priča, kao i ne znam, meni uopšte nije jasno šta se tu dešava od drvence.
Boga mi ni meni, Milane. Uglavnom, Sloba je jako besan, vidim na lunu, ali mislim da će Kija iskoristiti sad najhladniji do sada odnos između Slobe i Lune, da će to Kija iskoristiti kako bi pointirala, kako bi ga primamila i privukla što bliže sebi. Tako da sam siguran da će to... Međutim, šta se sad pojavili još, jao, drago drvenci, ne mogu se da pohvata, malo sam sad dremao, pritisak mi bio pao. Ana Korac se umešala u celu tu priču. Pa da, još je Bane video sinoć među pitanjima koja Kaća nije uspela da pročita. Bane je virio, bio bezobrazan. I video je pitanje za Anu Korać u kojem kaže: Ana, da li ti je ovo taktika sa Slobom ili si se stvarno zaljubila? Što je njoj i tekako prijalo, a tokom dana Sloba je provodio vreme sa Anom Korać na bazenu, što mu je Luna prebacila dva puta juče, na koju ironična je bila. Kija je čak zamolila Anu da ta priča prestane, kao da ja potenciram na toj priči, ja uopšte ne potenciram toj priči, ta priča postoji s polja. Svi znamo za njihove prepiske i da je Sloba pokušavao na sve načine da dođe do Ane Korać, da je pisao, da su se čuli, čak mislim da nisu ni celu istinu izneli za stolom, jer naravno Ana nije iz poštovanja prema Kija i prema Slobi, nije ni Sloba se nešto bavio tom temom, tako da između njih postoji privlačnost, znači od ranije, čim se Ana upustila u prepisku, opšte prepiska ne može da bude jednostrana, ali tako mora postoje dve osobe, neću se dopisivati sam sa sobom. Znači, kad ulaziš s nekim u prepisku, moraš da znaš da vjerojatno toj drugoj osobi pokazuješ da mu uzvraćaš informaciju, povratnu informaciju na ono što on želi. Tako da sam siguran da između njih dvoje postoji nešto, ali Kija je skrenula pažnju to Ani, da to njoj ne prija, jer ona njena drugarica. I Ana mi to ispričala sinoć i rekla da se zaustavi ta priča. Međutim, i tekako Ani prija da bude u Slobinom društvu. Čak je nekoliko puta rekla da je jako sladak. A ja sam se našalio na osnovu proročanstva lepog Miće koji je rekao: Sloba neće izaći pre jedno 2-3 meseca ni sa Lunom, ni sa Kijom, već sa trećom devojkom. Rekao, ma sigurno je to Ana Korać. Da li mi to sada umjesto trougla imamo četvorougao? Pa lagano se pravi, još se nije nako zatvorio, ali lagano je tu četvorougao sad. Milane, pa ja ni sa trouglom nisam mogao da pohvatam šta se dešava. To u moje vreme nije tako bilo. Pa moje drvo, nisi ti mnogo stariji od mene. Samo 2000 godina. Pa dobro, to nije ništa strašno. Šalim se. Pa ovo se ne zna ko pije, ko plaća. Ovo, ja to nikad nisam vidio nigdje. Juče sam bio sa Kijom na bazenu u hotelu tamo u Borkovcu, u spa centru. Svaki put kad pomenem Slobu, ona kaže: ajde, nemoj više da ga hajpuješ. Drugo, pa to ti je muž, pa dobro, kao ne moraš. Onda, posle toga, kaže, jedva čeka da se razvede. Onda noćas priča kako ne može da živi bez njega, kako... On je ljubav njenog života, da bi mu sve oprostilo u životu, da živi za trenutak. Onda danas na bazenu mi je rekla da joj se malo smučio Andrija zbog nekih stvari koje je čula, da je nešto, ne znam, u vezi marketinga, nešto njegovog, da je to se njoj ne dopada, a plaši se da ga razočarala sa priznanjem da voli Slobu, Andriju navodno, ali kao nadam se da će me razumeti, on je znao da ulazi u vezu sa udatom ženom. Tako da drvo, ovo nije normalno. To je sada i peti ugao. Dobre. Strašno, ovo je strašno, ne znam šta da vam kažem. To se toliko zaplelo da to ne znam ko će rasplesti. Niko, to niko neće rasplesti, oni će sami to rasplesti jer su sami zapleli. Tako da ne vjerujem da... Mudro zboriš, Milane. Tako je, pa da.
Reci mi, Milane, malo nešto vezano za Jacksona i Andrijanu. Šta se tu dešava? Pa, danas sam prokomentarisao da ne mi izgledaju kao baba i deda. Samo da to dođu i jedu, tu spremaju da jedu, pričaju, tako neke priče koje, ne znam, ona je totalno me šokirala sa ovom nabavkom, da ona je poznata kao neko ko savršeno kupuje i bez spiska, jer je ovdje se predstavila kao devojka za kuću, za kuhinju, za sve moguće da je spremna. Osnovne namirnice nisu kupljene onako kako treba, tu me iznenadila. Neke stvari je prećutao Jackson Andrijani, danas sam ih ja izneo vezano za Zoranu. I ona ga je odmah napala, zašto ti to meni nisi rekao. Vidim da tu među njima stvari nisu čiste, a da se slažu sve to i nisu više ni iste. Mislim da je ona Jacksonova strastvena zaljubljenost prema Andrijani prošla. Mislim da se on hladio od Andrijane i da je lagano shvatio da ipak nakon ulaska njegove bivše devojke, mislim da više nije isto među njima sve. Da je on u pogledu od bivše devojke video neke stvari koje mi eto ne možemo da, možemo samo da tumačimo na svoj način, ali siguran sam da da između Andrijane i Jacksona više ništa nije isto kao ranije. Što mogu da pojasnim, eto, ukoliko se bude pojavilo neko pitanje, isto i pred njima, siguran sam, jer to mi više ne deluje kao, posebno sad kako je tata otišao, ne znam da li strasti možda buhtaju u hotelu, ali pa ja nemam priliku da vidim, ali ono što ja vidim ovde i kakve razgovore čujem, jednostavno mi to ne sluti na neku vezu koja će da procveta napolju ili tako nešto. Mislim da će čak i ta veza da doživi krah do kraja reality ovde. Milane, sećaš se jedne čudne pojave za vreme sastanka? Da. Čudna pojava sa nadimkom debela. Da, sećam se, da. Šta imaš vezano za nju da mi prokomentarišeš? Pa ništa, mislim da priča između debele i te čudne pojave i našeg Jacksona nije završena. Da će se nastaviti čim on izađe odavde. Dezinformacije koje su prenošene njemu, ne mora da uopšte, ja pretpostavljam da nisu sa njene strane, da nisu od nje došle do njega u zadrugu, posredstvom ljudi koji su ulazili nakradno. Tako da je on do određenog dana govorio da je ona njegova ljubav, da je to ta priča. Konstantno je govorio ubiće me debela ili šta li sad misli debela. Da bi tako to odjednom prestalo da postoji to nešto između njih dvoje, ja u to ne verujem. I on, kad je ugledao nju za stolom, njemu jednostavno nije bilo dobro. On uopšte nije ravnodušan prema njoj i oni su ostali nedorečeni jedno drugo. Oni nisu završili priču koju su imali na polju. Mislim da će debela, kao i sve ove naše zadrugarke, i tekako preći preko svega što je on ovdje napravio i što je uradio i da će nastaviti tu priču sa njom po izlasku. To mislim, sad dokle će to trajati, dokle ne, to ne znam, ali pretpostavljam i čak mogu da kažem da sam siguran da će debela da se pojavi u njegovom stanu među prvim gostima nakon izlaska iz zadruge. Naravno, pre nego što to Andrijana i uspe da učini, mislim da od Andrijane njega nema ništa, da će debela biti ta koja će da povrati Jacksona odmah nakon izlaska. Ovde kad bi ušla i ostala, ne bi to uspela iz nekog njegovog, iz muške nekog hira i ega nekog njegovog, ali mislim da napolju njih dvoje imaju itekako o čemu da pričaju i da način na koji on pričao debeloj govori o tome da između njih nije gotovo, niti ljubavna priča završena. Sva sreća je imao s očima to večer kada je čudna pojava bila u očima, pa nisam mogu da mu vidim taj izraz onako jasno, ali izraz lica i grimasa koje je pravio, taj bolni grč u njegovom malom nosu,
mi je odao toliko toga da sam jednostavno odmah prepoznao, iako nisam poznavao Debelu od ranije, da se radi o nečemu vezanom za njega, da on je jednostavno odavao facu uplašenog muškarca i muškarca koji je nešto zgrešio, pa ne može, a nije mogao da je kaže to već o čemu se radi. I mislim da je ona prva koja će se on obratiti nakon izlaska, pored njegove majke i prijatelja iz benda. Milane, kažete. Šta misliš, zašto je Mina Jacksona i Andrijanu nazvala presveti i presveta? Pa dobro, to je lako pretumačiti zbog toga što smo mi Andrijanu i ona, njeno ponašanje nazivali kao da je svetica, pravili smo od nje sveticu, čak i Sara nekoliko navrata tokom rasprave sa Andrijanom ranije govorila da Andrijana je svetica, ja nisam i tako to pravite od Andrijane sveticu. Često smo se šalili na taj račun, a ponašanje koje Jackson pokazuje od kako je u šemi sa Andrijanom može se protumačiti kao totalno drugačije i nema veze sa onim ponašanjem koje je imao tokom prvih 7 meseci. Tako da uz presvetu ide i presveti, a Mina ih je upravo tako i nazvala zvanično i mislim da je upravo zbog toga što sam sad objasnio. Oni misle, glume da su fini, da je sve među njima dobro, ali da je sve među njima okej i pritom nemaju odnose, u to verujem, nemaju odnose, ona neće pogaziti reč koju je rekla, tako da preseti i preseta baš odgovaraju onako uz njihove karaktere i trenutno stanje koje je među njima vlada i situacije. Razumem te, Milane. Lepo si to sve rekao. Pa da, ja uvijek se lepo kažem. Koliko ja vidim ovde, nema dvouglova, sve sami trouglovi, četvorouglovi i tako dalje. Tako je, samo da se ne pojavi i petougao i šestougao, pa da se sve to uobliči na koji jedan, ne znam, krug. Tako, jedan krug i onda taj krug ćemo zvati zadruga. Hvala ti, Milane, na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Pričekaj još jedan sekund, samo da razmislim. Izvoli. U stvari, pozvaću te malo kasnije. Dobro. Hvala ti, Milane. Hvala vama. Ćao.